Pričali smo već jednom ovdje razgovor o tome kako je kada pređete 40 godina. Doći će nam jednom i dame koje su prešle 50, ali mislim da je sada pravi trenutak da čujemo kako je to kada napunite 30, pa koji su to izazovi sa kojima se borite, koje su prednosti, koje su mane, a naše gošće su prave i stvorene za priču o tome, onako uz kaficu, kao što mi žene to umemo kada se nađemo, nasamo, i zato su sa nama Kalina Kovačević, Beba Dragić i Jana Vuković. To meni, mog društva, i sada možemo lagano, kao da kamera nema. Da. Jel može? Što se ne tiče, no, ne pravi razliku nikakvu, tako da došli smo da se lepo iščaskamo na temu 30. Jel jeste? Da. Dobro mi došlo. Kafa je tu spremna i sada, evo za početak, čisto da uputimo publiku za možda one koji vas ne znaju, Kalina se bavi pčelarstvom. Šalim se, svi znamo. Kalina, čime se baviš, ali eto, možda neko ne zna... To je ovo sada, kada ženu određujemo, onda kažemo da li je udata, da li nije, naročito ako pređe 30. Sad sam ja krenula tako. Da. Čime se baviš i da li si udata, da li nisi? Je li to normalno? Pa, znaš kako, ne znam da li je normalno, nije, ali ja se trudim da stvarno tako ne razmišljam. Prosto ljude delim na osnovu toga da li su dobri ili loši, a to je etiketiranje da li si udat, razveden ili ćeš se udati, tako dalje, potpuno nebitno. A kad smo već kod toga, samo da kažemo imaš dete, razvedena si, da bismo imali... Za potencijalne kandidate. To, nikad se ne zna. Ne znam kako je u 30-ima. Znam, ajde. Beba Dragić. Često je mi vidimo iza kamera, ali mnogi ne znaju da ona mnogo utiče na to šta se dešava u stvari u medijima. Ti si PR B92, je li tako? Tako je, hvala ti na lepoj najavi i imam jedno veliko zadovoljstvo, to je da sarađujem i sa vama, tako da stvarno mi je baš ovako prijetno i osjećam se kao kod kuće, što je ispred, što je iza kamera, sve jedno je. Pa i jesi kod kuće. Pa jesam. Ana Vuković. Aha, vidiš kako sam te iskusno. Da. Da me ne pitaš da li sam udata ili nisam. Baš tako, prešla si mi, moram da nisam udata. Ali si srećno neudata, koliko znam. Pa jesam, srećno sam neudata i o tome ćemo možda čak i kasnije pričati. Da ne dužimo sad, dopustit ćemo Ani da se predstavi. Ana, ti sa veze sa medijima nemaš. Nikakve, apsolutno, ali mi prije ovde i mogla bih da ostanem i za sledeće snimanje ako imate. Nemamo ništa protiv. Sa zadovoljstvom, pošto mi se sviđa i publika, tako da divno. Da, hvala na pozivu pre svega. Da, još umalo sam u 30-ima. Pred kraj... Poslovna sam žena, kako to ima ikakve važnosti u ovom predstavljanju. Imam ćerkicu od 8 godina, živim u Atini uglavnom, a poslom se bavim i u Srbiji i u Atini i još 5 zemalja, tako da puno puta mi sad se baš pogodilo da sam ovde sa zadovoljstvom da mogu da te upoznam i tvoj tim i da onako lepo proćaskam i popijemo našu kaficu. Dok smo još u 30. Dok smo još u 30. Ja više nisam, ja sam izašla, ali mi je lepo vratiti u mlade dane. Nećemo ni mi još dugo ako je za uteku. Čekam vas iza krivine. Ja smo vršnjakinje, možemo i da otkamo, hoćemo li da kažemo koliko imamo. Na sa zadovoljstvom. Kalendarskih 37. A ti? 33. Napunila nedavno. Da. Sreća rođendan. Hvala ti puno. E sada, kako je u 30. godinama, odnosno verovatno još više zanima one devojke koje tek trebaju da dođu i koje su u razmišljenju šta ih čeka, da li su ispravno postupile sada u 20-ima ili već, šta je to šta ih čeka? U 30-im sam shvatila kako zapravo sve te bore i sve te sede uopšte nisu znak starenja, nego naprotiv, to se samo lepota dublje utiskuje u kožu. Dakle, starenje ne postoji. Kako si to lepo rekao? E sad, šta ti kaže mama? Da li je zadovoljna, pošto pretpostavljam naše mame kao mame, one gledaju uvek onu drugu stvar. Naravno, mnogo... mama vam nikad udovoljite. Da. Sve vas je iskvario seksi grad. Da nije bilo te serije te Carrie Bradshaw u 20. godinama, to bi bilo drugačije. Kako god da je, srećna sam. To je najvažnije. Da. Kalina, ti? Da li si ti srećna? Jesi, vidi se. Pa ja sam srećna i ja jedva čekam 40. ali zaista je tako.
nekako, kad uporedim sebe sa 20 i sada sa 30, prosto sam druga žena, nekako sam zrelija. Naučila sam da volim sebe. Svakako da treba da naučimo da sami svoj život napravimo onako da mi budemo srećni. A ne da to očekujemo od nekog. Od nekog drugog, da. Od nekog drugog. Ali nisam pobornik toga sada razvodite se i uživajte. Ne, daleko od toga. Nego nemojte se ni udavati. Ne, nego uživajte maksimalno u svom životu. Ja sam imala tu nesreću da u 27. godini doživim kliničku smrt i da prosto budem vezana za bolnički krevet 6 meseci. Meni nečiji komentar, kako kažem, ogovaranje sa strane, kakav ja život vodim i šta radim, verujte, ne može ništa. S obzirom šta sam ja preživala i šta sam ja prešla. Na iskrenosti, verujte mi da ovo ženama mnogo znači. Draga moja Ana, ti putuješ svuda po svetu. Da, ja putujem malo previše i nekad to bude naporno, posebno kad hoćeš da iskombinuješ sve nekako i obaveze i zadovoljstva. Prijatelje koje imam još od 20-ih, imam ih i sada i mogu da uporedim i te odnose kako izgledaju, jer mislim da nije suština nas samih, samo posao kojim se bavimo ili samo ta porodica kao neka mikro, naše mikro okruženje, nego i ljudi koji smo poznavali pre svega toga i kako se ta prijateljstva i odnosi razvijaju. Tako da su to sve lepi odnosi i dinamike neke koje se dešavaju između 20-ih i 30-ih. Mislim da sam bila preozbiljna u 20-ima, a to je valjda i zbog odluka koje silom prilika moramo da donesemo u tim 20-ima. U 30-ima nisam donela ni jednu odluku, ni jednu jedinu. Ali mislimo da smo mnogo važni u 20-ima. I jako rano moraš da odlučiš o strašno ozbiljnim stvarima. I mislim da uopšte nije lako da se bude u 20-ima. U 30-ima uživaš u svojim pogrešnim odlukama. Za početak. Čekaj, ne moraju li biti pogrešni? Uglavnom. Uglavnom budu. Ja sam donela prave odluke. Šalim se, ne, šalim se, ali jednostavno ima i pogrešnih. A to su najteže stvari, da se u stvari suočavaš sa neuspesima. I eto tako su počele moje 30-te. Tako su počele. Znaš šta, uvek se setim u takvim situacijama. Imam jednu divnu komšinicu koju mnogo volim. Ona sad ima već oko 90 godina, tetka Anđelka, s kojom sam se igrala kada sam bila mala. Ona je bila jako uspešna poslovna žena. Uvek se setim njene rečenice, šta ona izgovara u svojim poznim 80. godinama. Kaže, kad pogledam iza sebe, ne žalim ni za onim što je bilo, ni za onim što nije bilo. I to je u stvari vrhunac zadovoljstva. Dakle, težim da dođem do toga. Ali mi nismo još ni na polovini. Pa nismo, naravno. Ali ja se pripremam. Sad ću samo još poslednje pitanje da započnem onim što je meni moja baka rekla pred kraj života. Ovako, znaš šta, Nataša, ona je ličanka bila i onako baš. Što na umu, to na drumu. U ovom životu jedino što ti valja, to je seks. I to je rekao mu tako, 80 i neka godine. A ja mogu da se nadovežem. Slobodno, to je bilo pitanje sledeće. Kako je seksualnost u 30? Da se nadovežem anegdotom, nadam se da mi neće zamariti moja kuma Ružica. Dakle, jedna fenomenalna žena, čija baka je isto tako sjajna gospođa, sad isto u poznim 80-im, koja je tako u nekoj poseti, kada je bila kod nje, rekla: Ruža, sine, život mi prođe, ja se naseksala nisam. E sad, čisto malo onako o tome, da li je bolji seks, odnosno seksualnost u 30-ima ili u 20-ima, šta mislite? Da li smo otvorenije? Zašto gledate u mene? Sve su pogledali u tebe. Jer vidiš ti to? Dakle, ja ne odgovaram na ovo pitanje. Izvolite vas dve prve. Pa ne znam, to je stvarno toliko relativno i mislim da nema uopšte veze sa godinama. Mislim da ima veze sa partnerom, sa kojim si, sa odnosim, sa koji imaš prvo sa sobom. Svakako je neka zrelost veća u 30-im i neka svesnost o sebi i o izražavanju nekih potreba i slobode u tom smislu. Ali iskustva nekoga, to nisam i znala šta sve postoji u 20-im. Dakle, ipak ima veze. Kalina. Živimo na Balkanu, pa sad su sve neke teme kao, znaš, škakljive i tabu teme, ali svako ko kaže da to ne voli, laže. Tako da se... Bebo.
Najvažnije i najlepše u 30-im, razni stručnjaci zapravo i sa Harvarda tvrde da su najbolje godine za seks 30-te. E sad, to je sve individualno upravo i najviše u vezi sa našom ličnom nesigurnošću. U 20-im nismo sigurni ni koliko smo privlačni, ni zanimljivi, ni lepi. U 30-im? Ne. U 30-im je to sve savršeno. To. I ti nešto za kraj? Ja samo da uživam. Samo da uživam. Ona samo opušta i ne donosimo odluke. Pa šta? Eto, nadam se da ste vi uživali kao što smo i mi ovde sa naše tri divne gošće. U 30-ima.